Denk opgesteld. Oké, dat gaat niet. Daniel is misschien ook wel. Niet als je hoort dat ze slapen. Ja, nee. Evo, Dragana. Evo, slikaš. Imaš ti indeks? Imam. Ima. Kako mi je indeks? Sad ću pogledati. Pa sam ja čitao, njega čitamo, evo. O jebote, sad ću baš čim završim s tobom ću otići doma da pogledam. A znači ima na indeksu i video. Jesi gledala ovo malića kako cmonji? Kako je plakao? Pa za ono kad ga je onaj sudac pokro, kao već 8. utakmica, da on nešto šteli, šta kao da ja sad kažem da je on fin. I sad taj video na kraju onaj plače, vjerojatno više muka mu došla od svega. Dobro mači, onda evo sad prave snješka ovdje vani. Baš snijega, jebote, živote, da kako ću sletit boka ti to. Valjda će se ovo smirt malo. Od čega? Pa možda ima veze glupo žešća, samo da se malo ovo stabilizira. Pa ne može ništa, možem samo kasniti. A ovo ostalo ništa. Debola, skloni se života, ti ovaj uzeo kameru i ovdje se sada, viš koliko je to dosadno njemu. Nekada malo snima snjegić. Pa izađi vani snimaj snijeg. Fino je odavde. Snima snijeg. No brate, ovdje je hladno, ja sam sinoć zaledila koliko je. Uželje se ne puši u kući, jer ti izađem vani ne mogu ni pola cigare ispušiti koliko je hladno. Što? Ozbiljno. Pa ja ovdje neki nam pušila u kafiću.
Jebote, otac. Suze mogu teći, baš ovako. Suze mogu teći, baš ovako. Suze mogu teći. Ajde.